Vi ste, Majkel, tako đaka prvaka? Jeste, treći put imam đaka prvaka. Radosno sam, uzbuđena svaki put iznova. Jel onda to za vas nije tako više treći put toliko strašno? Pa nije, svaki put je, ne znam, drugačije, jel, ali uzbuđena sam svakako. Dečija radost i mene uveseljava. I... Kako ste se pripremali sa detetom za polazak u školu? Pa ima starije sestrice i ona je već onako upućena u te školske navike nekako i to. Ali pričala sam sa njom o ponašanju, o odnosu sa drugarima i eto. Dobro, srećno. Hvala najlepše, hvala. Vaše dete je krenulo sada prvi razred. Koliko ste uzbuđeni i koliko vaše dete? Pa iskreno, ja imam veću tremu nego ona. Koliko je ovo negde važan moment u vašim životima? Veoma važan. Evo ova moja ćerka. Veoma važan i eto. Kako ste se pripremali za ovaj dan? Pa pričale smo, eto, više nije isto kao što je vrtić, da je to nešto drugačije, da se sluša učitelj, tako da, spremni smo. Srećno. Smo spremni. Hvala puno. Koliko je važan ovaj dan u vašim životima? Jako, ja sam mnogo uzbuđenija od Stefana sigurno, ali ne brinem se za njega, on je takvo dete da mislim da će jako dobro biti. Jeste se pripremali posebno za ovaj dan u smislu razgovora sa detetom? Razgovarali smo sigurno ceo letnji raspust i mada on isto jedva je čekao jednostavno. Biće sve u redu. Srećno. Hvala. Nemanja, kako se tebi čini ovaj prvi dan danas u školi? Lepo. Šta ste to dobili sve? Sveske i sveske torbe i mastere i ove. Šta ti očekuješ kako će biti u školi? Šta ćete da raditi u školi? Da učim. Jel ti voliš da učiš? Da. Imaš ovde puno drugara svojih? Da. Jel ti ovo drugarica pored tebe što sedi? A ne i šta u drugi. Ste se upoznali sada? Da. Jelena, jesi ti srećna, uzbuđena što si danas krenula u prvi razred? Da. Kako se osjećaš? Super. Super? Jel ti mogla spavaš noćas? Da. Šta ste sve ovde dobili lepo? Kako ti se čini ovaj prvi dan? Lepo. Šta ti je najlepše? Sve. Ili ima neka simpatija ovde u razredu? Ne. A neka dobra drugarica? Da. Milane, i šta bi ti rekao o ovom prvom danu u školi? Pa, okej. Okay, šta ti se onako posebno sviđa? Pa da se družim sa drugarima i da učim. Kako ti se dopala ova priredba šta ste gledali? Dobro. Radeš. U čemu bi ti volao onako da učestvuješ još u školi, osim da učiš na časovima? Pa u fizičko. Voliš sport, ja? Sve igram, sportove. A gde si najbolji, u kom si najbolji? U košarci. Kako ti se čini učitelj? Dobro. Imaš puno drugara ovde u razredu? Pa da. Marko, kako se tebi čini danas u školi, prvi dan? Super. Super, šta je to super? Učit ću i toga. Nisam te čula? Učit ću i toga. Ti voliš da učiš, jel da? Jel znaš već da pišeš, čitaš? Znaš već. A šta se najviše raduješ da naučiš? Matematiku. Imaš ovde dobre drugare u razredu? Da. Kako ti se čini učitelj? Super. Laura, kako ti se sviđa danas ovde, prvi dan u školi? Pa lijepo mi je baš. Šta ti se posebno sviđa? Pa, ne znam. Šta ti je to onako baš lepo? Pa... Sviđaju ove knjige što si dobila? Da. A, lepo izgledaju, si ih malo prelistala.